Ovo je Bokjevo loširanje. Dobar je, drži ga pravo. Hoćeš da ga pohvali, ne? Jeste. Ne njega... Bravo, Boki! Bravo, odlično. Ne biš ti to shvatio dobro. Odličan. Nemoj samo na mozda se obesio. Bravo, dobro, zna da oduzme gas. Odlično. Dobro, oduzima gas. Drži gas na sletanju. Bravo. Drž, gas. Gaz, kasni malo, dobar. Čist pod most, odmah ispod most. Ne vjerujem da će da poleti tamo nesme. Plaši se, ne može duvati vizuru sad, ali... Au, jebem ti budalo, čuti. Iskida mene. Majke mi je, znaš kako sam mokar? Vjerujem ti. Gledao u golo vodi sam, brate. Ali ja sam mogao ti potpišem da će da... Slušaj, pa znam jebut. Au, brate. Pa sam ti rekao odmah. Kaka budala, brate. Pa sam ti odmah rekao. Evo, reci sam rekao, ajde. Nema što, sad neće da izađe. Pa čuti, nek leti makar, znaš. Nego sad bi trebalo da prenoći malo, dva put treba sletiš, tri put i ideš na spavanje, pa sutra tek. Jer sad možda zabudališ, ne znaš. Da, nema što smiriti.